petom mjesecu štrajka prosvetnih radnika situacija se zaoštrava. Prosvetnim radnicama su umanjene plate, oni upozoravaju da neće organizovati pripremnu nastavu za polaganje završnog ispita, a ministar preti otkazima. Gost emisije 15 minuta je predsjednik izvršnog odbora Unije sindikata prosvetnih radnika u Nišu, Vladimir Milićević. Dobrodošli. Dobar dan i bolje vas naš. Gospodine Milićeviću, da li možete sa sigurnošću da kažete da će osmaci i maturanti na kraju ove školske godine dobiti svoje diplome? Ja to ne mogu da kažem sa sigurnošću i počeo sam u zadnjih mjesec dana da upućujem ta pitanja ministarstvu. Od sada pa nadalje ministarstvo je odgovorno za sve. Do sada mi smo radili, bili smo u zakonskom štrajku, radili smo i dopunsku i dodatnu nastavu, takmičenja su održana redovno. Odlučeno je da to više ne činite, ali tako? Tako, pošto nas kažnjavaju zato što smo to radili, vide to kao našu slabost, mi nemamo drugog izbora nego da... Jer u zakonskom štrajku mi smo dužni da držimo nastavu i ispite. I ništa van toga. Ništa nastavnička veća, sve ostalo nismo obavezni da radimo. Međutim, mi smo radili, pazite, sistem mora da funkcioniše. Ali očigledno da ministarstvo to vidi kao našu slabost. Odnosno, oni to tumače kao slabost. I mi pokušavamo da radimo uz ogromne napore, a oni nas kažnjavaju. I očigledno, evo, ministar je i ovom izjavom i juče i ovih dana pokazao da je njemu cilj da uguši štrajk, a ne da reši probleme. Znači, nemaju nikakvu nameru da se upuštaju u rešavanje bilo kakvih problema. Oni pričaju o nekoj reformi obrazovanja, pričaju o reformi mreže škola, ne znam nija koje sve reforme, ali to samo oni znaju, očigledno. A kako tu odluku da više ne držite dopunsku dodatnu nastavu i pripremu za malu maturu opravdavate pred đacima i njihovim roditeljima? Šta njima kažete? Pa evo, ja pozivam i roditelje, pazite, ovo više nije borba, naša borba za plate samo, odnosno za novac. Ovo je nešto više. Sistem obrazovanja je pred kolapsom. Mi to hoćemo da sprečimo. I mi uporno pričamo zadnjih 10 godina da nam je obrazovni sistem u krizi. I da ministarstvo tu krizu produbljuje. Imali smo jednog, pa drugog ministra. I kako se ministri smenjuju, svaki ministar pokušava da nešto reformiše na svoju ruku. Morate da pitate struku. I mi pozivamo i roditelji, đaci su, 99% su đaci uz nas, jer đaci sami osjećaju, ja učenicima govorim na času, udžbenici su nam katastrofalni. Pazite, ako deca nemaju znanja, zar hoćemo da imamo, da naša deca dobijaju znanje kao u Americi, skoro mi se vratio učenik, on ima 5 predmeta, aplicirao je, igra basket u Americi i završava srednju školu. On je došao 2 meseca ranije, se vratio jer je dao sve ispite. I kaže, meni je dosadno tamo, došao sam ovde, pa se vraća ponovo. On ima 5 predmeta celu godinu školsku. Jedan od predmeta je Biblija, istorija Amerike, geografija Amerike, matematika i, ja mislim, jezik. Materni jezik, engleski. I to je 5 predmeta koje on svaki dan sluša celu školsku godinu. To smatrate kao napredak obrazovanja? Pa da li je to napredak? Ja pitam sve. Evo, pitam i roditelje, da li bi oni hteli takvo obrazovanje za svoju decu? Šta će ta deca sutra sa takvim znanjem moći da rade? Dostupno im je sve na internetu. Pa šta će nam onda škole? Pazite, ja kažem, ministarstvo, odnosno, nije ovde sad samo pitanje, ministarstvo na sebe preuzima ulogu da ono ljudima kaže šta treba da se... Pa valjda je ministarstvo neki servis. Prvo nas u prosveti, a onda i svih građana. Znači i roditelja, i učenika, i nas zaposlenih u prosveti. I mi im govorimo šta nije dobro u sistemu, šta treba popraviti, a oni bi trebali da to uklope u neke zakonske okvire. Nakon smanjenja plata vašim kolegama koji su u štrajku, čini se da je vaš revolt još veći. Hoćete tužiti direktora? Pa hoćemo, mislim, mi moramo, pazite, sistem je tako postavljen da je nama poslodavac u stvari škola, odnosno direktori. Pazite, dovode nas u situaciju, neko je to smišljeno uradio, to je apsurdna situacija, mi praktično tužimo sami sebe. Pazite, vi tužite svoju školu zato što neko nije dao platu.
A direktori su morali da ispoštuju tu preporuku ministarstva. A direktorima je došlo iz ministarstva da moraju da umanje platu. I direktori kao državni činovnici moraju to da urade. Niti im je ko rekao kako da to urade. Koliki je proces. Pesto, ako je već neko iz ministarstva poslao dopis da mora da moraju direktori da umanje plate. Oni su rekli samo srazmerno vremenu koje se nije radilo. Koliko je to srazmerno? Pošto to je prosto, naš ministar je ovaj, doktor fizike. Je li tako beš? Fiziku je završio. U stvari, pitanje je, doktor je nečega, ne mora da bude fizike, ali doktor nauka čovjek. Pa on je to mogao za 5 minuta da izračuna koliko svakom treba se umanji. I pošaljete lepo svim Mislite školama. Mislite da je namjerno ostavljena mogućnost da svako to računa kako želi? Pa je onda tumačio direktor pre toga, ne direktor, nego ministar je poslao, kad su ova dva sindikata izašla iz štrajka, direktorima je stiglo iz ministarstva, stigao dopis, da nastava treba da se organizuje na 45 minuta. Pazite, i stalno se naš ministar poziva na zakon o štrajku i kaže, to je protivzakonito, to je protivzakonito. A pazite, u tom istom zakonu o štrajku piše, poslodavac ni na koji način ne sme da ometa štrajk, odnosno da utiče na štrajk. Smanjenje plata, direktan uticaj za vreme štrajka, direktan uticaj na štrajk. Ali ako je to nezakonito, kako kažete, zar nema tu elemenata za tužbu? Pa ima elemenata, pazite, mi ćemo prvo da podignemo tužbe. Jedna stvar mora da bude jasna ovom ministru. Mi ćemo protiv njega podići ne prekršajnu, nego krivičnu prijavu. I ako bude izgubio spor, a izgubit će ga, zbog diskriminacije, on će morati da plaća za 1000 i nešto tužbi, a biće sigurno preko 1000 tužbi. On će morati od svoj džep da zavuče ruku i da plati od svojih para te troškove. A on neka vidi šta će da radi do kraja života da bi to otplatio. Kad kažete zbog diskriminacije, mislite na ova dva sindikata koja su ostala u štrajku u odnosu na dva koja su prekinula? Pazite, dok su ova 4 sindikata bila u štrajku, nisu umanjivane plate. Mi smo i tad radili pola sata. Bilo je i povremeno totalnih obustava. Kad su ova dva sindikata izašla iz štrajka, ostala samo ova dva, ostali su Unija i SRPS, smanjuju se plate. Pa zar to nije diskriminacija? To je očigledna diskriminacija. A zašto vaše kolege iz ta dva sindikata, Sindikata obrazovanja Srbije i nezavisnosti, nisu ostala dosledna zahtevima vašim zajedničkim? Pa to ne znam, to morate njih da pitate, ali po onoj izjavi koju sam čuo skoro, nedavno je bila emisija na RTS-u, predstavnik jednog od tih sindikata, Sindikata obrazovanja Srbije, gospodin Ničić je na pitanje da li su i njihovi članovi bili na protestu 17. u Beogradu, rekao da jesu. Zašto su ljudi iz njihovog sindikata, ako su zadovoljni, zašto su bili na protestu? Zašto onda izašli iz štrajka? Ja mislim da je on tada rekao da su procenili da nemaju snagu. Zašto ste uopšte počinjali nešto za što znate da nemate snagu? Znači, računali su na nas ostale sindikate. A onda ćemo se mi povući, da mi potpišemo kolektivni ugovor, pa ćemo se povući. A onda se ministar poziva na taj isti kolektivni ugovor i on kaže, kolektivni ugovor važi za sve. Pa što smo ga onda potpisivali uopšte? Dovoljno je bilo da bilo koji predstavnik sindikata potpiše i da važi za sve. A s druge strane, pazite, nelogičnost, kaže da samo za predstavnike sindikata iz ova dva sindikata koje su u štrajku, Unije i SRPS-a, ne važe povlastice iz ovog... Mislim, to je još jedan pokušaj razdora. Mislim, to je znači zavadi pa vladaj. To je možda bilo u starom Rimu i znamo kako je stari Rim prošao. E pa sad, ako to na istoriji ne uči ništa naš ministar, to mu je velika greška. U ponedeljak ste održali protest ispred zgrade školske uprave Nišavskog okruga i podržale su vas kolege iz Prokuplja i iz Aleksinca. A što je sa ostalim opštinama i gradovima na jugu? Mi imamo saradnju sa, uspostavili smo saradnju sa Prokupljem i ispostavili smo i saradnju sa Aleksincem. Aleksinac je, pošto smo mi ista školska uprava, Aleksinac je praktično pod kapom gradskog odbora u Nišu. U pregovorima smo, odnosno uspostavili smo kontakt i onda smo tu stali jer su događaji nas stalno pretiču. Uspostavili smo i komunikaciju sa Pirotom, međutim to je stalo u Pirotu, ja mislim da imamo samo jednu školu. Hteli smo da i Pirot priključimo. Vranje je već druga školska uprava, Leskovac takođe, ali sa njima imamo, ali nemamo dobru komunikaciju. U Leskovcu je recimo dominira, ja mislim da tamo, ne znam da li imamo neku školu u Uniji sindikata, ali tamo je Sindikat obrazovanja Srbije. Tako da sa njima nemamo kontakte.
Mi imamo kontakt i sa Kruševcem, međutim vidite da u Kruševcu, Čačku, Milanovcu, ljudi uopšte nisu primili plate jer tamo su se direktori dogovorili. Su direktori stali na njihovu stranu. Tako je, pa nisu stali na stranu, pitali su ljude. Mi nećemo da kršimo zakon i da vam smanjimo plate, ali ako vam ne umanjimo plate, možda nećete dobiti platu do dalje. Ljudi su se složili, pristali na taj rizik. I oni će najverovatnije i danas i neće primati platu, bit će u totalnoj obustavi sve dok im ne stigne, odnosno ne legne plata. Što je sasvim normalno, ljudi. Vi nekome, pazite, to više nije diskriminacija, to nije ni ucena. To je atak na egzistenciju ljudi, na goli život. Vi nekome uskratite platu zato što štrajkuje. Pa molim vas, pa ovo je 21. vek. Pa očigledno da se, mene ovo strahovito podsjeća na vraćanje u neki 18. 19. vek. I to rani. Po svim parametrima koji polako isplivaju na površinu. Ministar kaže da štrajk jenjava, da je sve manje škola u štrajku, dok s druge strane iz vašeg sindikata stižu sasvim drugačije informacije. Pa, kome da verujemo? Sad ću vam reći, što se tiče ove totalne obustave, pošto je, pazite, mnogo je nezgodno, stvari u tome što ministarstvo uopšte rade, u ministarstvu ljudi koji uopšte nisu nosili dnevnik. I oni ne znaju koja je problematika u školama. Pazite, mi treba izvesti totalnu obustavu, a polovina ljudi ili nije u sindikatu ili u ovom drugom sindikatu koji ne štrajkuje, a druga polovina ljudi je u sindikatu koji dalje u štrajku. Kako da izvedete totalnu obustavu? Kako ljudi da rade? Šta ćemo sa decom? Vrlo je komplikovano. Međutim, što se tiče rada na pola, održavanja časova od pola sata, nama je štrajk opao u onom trenutku kad su ova dva sindikata izašla, u nekim školama su se solidarisali, pa gde su bili pola-pola u ova dva sindikata, izašli su iz štrajka i onda cela škola radi normalno. Ali to je nekoliko škola, to je 5 do 6 škola i od tada broj škola koje su u štrajku, zakonskom štrajku je isti. Znači ne pada. Ali po izjavi ministra vi vidite šta je njemu cilj. Mi ćemo ignorisati kao da se ništa ne dešava, sve rade škole normalno, sve je u redu, školska godina nije uopšte dovedena u pitanje, održat će se normalno kvalifikacioni ispit, odnosno mala matura, a to što i po njegovim rečima 75% škola radi normalno. Pa molim vas, pa samo jedan mali procenat škola koje su u štrajku je došao u Beograd. To je 10.000 ljudi. A da li se plašite ministrovih upozorenja i stalno govori nastavnicima u štrajku da moraju da se upoznaju sa posljedicama tog štrajka i priča o višku radnika zaposlenih 10.000, kažete 10.000 zaposlenih u prosveti višak. Koliko vas to plaši? Pa bilo je prvobitno 5.000 od 3 do 5.000 ljudi u prosveti viška, po rečima ministra, pa je onda rečeno, međutim, neće ljudi ostajati bez posla, jer negde oko 3.000 ljudi ide u penziju, pa će prirodnim odlivom kadra biti to regulisano i neće maltene niko ostati bez posla. Posle ovog protesta u Beogradu, gde je bilo 10.000 ljudi, simptomatično je da se posle toga pojavljuje cifra viška zaposlenih u prosveti baš od 10.000. A juče, neki direktori u školama su pozivali telefonom ljude u školama gde je bilo totalne obustave. Pozivali su zaposlene da dođu i da potpišu da su sami odlučili da obustave nastavu. Jer sada se provlači, sada se ide direktno i protiv sindikata. Sindikat sada primorava ljude da obustave nastavu. Pa jeste dokle ide? Pa to je već, ja stvarno moram da kažem, bit ću slobodan da kažem, to je već paranoja. Ali na sreću, to su pojedinačni slučajevi direktora. A uskoro će se čuti, ne moram ja uopšte da prozivam nikog, čuće se ko je to direktor. Vi se kažete, borite za dostojanstvo svoje profesije u vreme kada vaše kolege u Finskoj odustaju od izučavanja predmeta kao staromodnog i prevaziđenog sistema. Koliko je srpski obrazovni sistem daleko od takvog napretka? Pa ja mislim da smo i po uslovima, materijalno-tehničkim uslovima, a i po nekim preduslovima, infrastrukturi, mnogo, mnogo daleko iza njih. Pazite, morate prvo da uredite, naš sistem je neuređen, pod broj 1. Znači, morate da napravite sistem koji je stabilan.
E, tek onda možete da reformišete i da pravite izmene i da idete napred. Ovako mi samo propadamo, jer nemamo sistem. Kako god probate da nešto promenite, vi srušite potporni stub i jedan zid vam padne. I mi polako rušimo zidove. I kad ostanemo bez sva četiri zida, šta će se desi? Pašće nam sprat na glavu. Onda ide sve dođemo. Gospodine Milićeviću, hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Moje ime je Sanja Janačković, gledali ste emisiju 15 minuta.